Zdravo ljudi, vikend je pred nama, stavit ćemo timestampse. Ajde vidimo, idemo znak po znak. Pošto ne je bilo u šopci, a svaki znak ćemo uraditi na ovom videu. Ovan, ajde ovan. Krećemo od prvog. Preživet ćete, slaviti slobodu ovog vikenda. Šta god da je, negde se slobodni, zato što je nešto malo i to shvatate ovog vikenda. Rešili ste čvrsto. Mislim, čak i da ostajete u nekoj vezi, sad ste nešto, svesni sebe, sad nešto. Ovog vikenda, i party, to je za one koji izlaze, obično za mlađu publiku. Ovog vikenda nešto ste dobro, zadovoljni ste sve u svemu. Neki sud, donosite odluku, izgleda odluka da gledate samo sebe. Kraljica štapova, nenadjebljivi, ili tako? Možete imati čak i neku avanturu, nešto iz osvete, ako je nešto. Ne želite sebe da vidite kao staru, veliki promen ovog vikenda. Misli o tome, jel tako? Makar u nedelju bilo drugačije, ali eto, ili ponedeljak, ili kad već dođete kući, ali ovaj vikend je vaš. Izdominirat ćete. Ajde, bik. Pa neko blokiranje ili očekivanje da se neko javi, ima veze sa socijalnim mrežama. Neko se dugo nije javio. Razmišljanje o tome. Dok radi nešto što ne bi smeo, što ne bi trebao, ili uloge mogu biti zamenjene, ali ovaj vikend je skoncentrisan na grehe, da, njihove, i nešto bi trebalo da se razreši ovog vikenda, ali njih nema da se jave, tako? Zato što očekuju već scenu, dramu, šta već. Vama će vikend biti brižan. Ako ništa ne idete nigde, nemate nikoga, ovo nije vaše. Nema komunikacije ovog vikenda. Ili ovog izlaska, to može biti jedan dan. Karta smrti novog početka. Ili će se nešto završiti i krenuti kao novo i drugačije, ali nešto mi ne miriše na to, liči mi na raskid. Pazite šta radite. Pazite se loše društvo ovog vikenda i da ne upadate u neke kocke, poroke, da vas neko nešto ne nagovara. Pa, vikend uvijek su menjaju karte upozorenja. Blizanci. Strah od nečega, malo se pripazite ovog vikenda. Ponavljam, ovo je za mlađe koji gledaju. Karta suda, pa se ne vozite nacvrcani. Možete reći koju reč viška pa da oterate nekoga od sebe, da li prijatelja ili ljubav ili bilo šta. Pazite na svoje postupke ovog vikenda. Karta vraga. Emperor. Pa se napravite neku glupost da će vas neko provaliti i krenuti dalje. To sam već rekla. Ka nečemu boljem. Nemojte biti ovog vikenda nevaljali. Jer dobije se sve po zasluzi. Uloge mogu biti zamenjene. Može vam se obiti u glavu. Čak i da su oni krivi i da želite nešto da ispravljate krive drine, da se svetite, očigledno je da će oni dobijati neke poruke o tome kako vam i beste, ako imate nekoga. To može uništiti ono na čemu ste radili, pa da opet morate ispočetka ili da se pravdate. Za vikend su uvek karte upozorenja. Čega da se pazite. Rak.
Čuvajte leđa ovog vikenda. Čuvajte novčanik, čuvajte leđa. I pazite s kakvim ljudima idete negdje. Izlazite, dirat će možda u nešto vaše. U vaš novac, u vaš život. U ono što misle u čemu ste bolji. Avantura moguća u najavi. I ništa više od toga može posla s vagom. Vitez pentakla. Nikakva velika pomoda ovog vikenda. Otićete od toga kao da ništa nije bilo i da bude nešto. Možda bude nekog udvaranja, očijukanja, nešto i sve će završiti na tome. I to ćete verovatno vi birati. Ili je dobro za vas jer bez toga možete. To ste prerasli te situacije koje će vam se ovog vikenda nuditi. Karta meseca, paž štapova. Ako ste muško, ako ste muško, pazite da nekome napravite bebu ili obrnute uloge. Da. Ako ste žensko, pazite se također trudnoće i muškarca koji je oženjen i stariji od vas, koji vam može zadati glavobolje, bez obzira. Znači, ako neko ne bude hteo, to ćete biti vi, da uđete u to. Ovo je obično za mlađe čitanje, tako. To je za one koji izlaze, koji luduju. Meni publika najviše imam od valjda 55 do 65 godina. Od 50 do 65, tako nešto. Zamislite. A za mlađih baš imam malo, pa ovo neka bude za njih. Love. Pazite se isto loših stvari, razlikovajte u stajalo isto. Pazite se stvari koje stvaraju zavisnost. Pazite se da vam neko ne stavi nešto u piće. Pazite se tako neke stvari. Pazite se ljudi nekih koji vas mogu navući na nešto. 10 pehara. Paž mačeva. Možda ste dobili nešto. Karta sveta, sad ću vam reći. Karta meseca. Hermit. Kralj mačeva. Toren. 10 pentakla. Sve se radi o tome, ono što sam rekla da čuvate leđa, jer može lako da se desi da upoznate neke ljude ili izađete sa nekim ljudima da vi više platite da budu na vašoj kičmi i da se kući vratite bez para. Također može da se desi da budete u nekoj malo frci, da dođe tu. Znači ne mora ovo da se desi, ali pripazite, kad pazite ne može se desiti. Da dođe do nekog incidenta nečega. Mora ga se čuvati. Vidimo tu i kao neke uniformisane osobe. Mislim, možda to samo vidite, možda nisi docrti vas, ali pazite u kakvom ste okruženju svakako. Otvorite oči i to ono, nemajte poverenja baš u svakog ovog vikenda. Kartu zauzetosti, da vidimo šta je to. Savjet karata, a boga mi neki neće nigde ne mrnuti. Uživat će u svom domu, zato što je, i ako idete negde, neće sad biti neka noć. Ne, najbolje vam je sa kartom zvezdi i 9 pehara da ostanete kući. Ovo neće biti vaš vikend, vaš izlazak ili šta već. Ovo je baš za izlazke. Ajmo za devicu. Da napomenem, ovo je za mlađe opet. Ovo je baš za mlađe vikend. Nisam ga dugo radila. Device. To opet blokiranje, ne znam kome je to bilo. Blokiranje na društvenim mrežama, neko se možda ne javlja ili vi morate nekoga da blokirate, ima veze sa društvenim mrežama ovog vikenda.
visoka sveštenica. I 6 štapova. Ako vam se neko ne javi, odlično je to. Ovog puta će dobiti po tambur jer više nećete. Ne znam da ako ste u vezi možda nastavite dalje, ali ćete ih dobro ispražati. I ovo će biti vaša noć. Ako se vi nekome ne javite, dobro je za vas, ovo će opet biti vaša noć, ono što ste poželjeli za večeras, bit će šta god daje. Ili se možda sa 3 štapa kreće dešavati. Božanske neke intervencije, ako ste bili u nečemu lošem, s nekim ko nije nešto, možda ovog vikenda treba da izađete, se malo pokrenete, možda nekoga upoznate ili sretnete nekoga koga možda već poznajete ili preko prijatelja. Možda ovan u pitanju. Okrećete na svoje dobro ovaj vikend kako god, ovaj izlazak, ovo šta god daje. Dobro je, izađite, savjet vam je izađite. Sad ćemo za vage. Pa u nekoj tranziciji ste promeni, vama izgledi treba izlazak. Ili menjajte mjesto na koje izlazite također za neke, jer ovo do sada išli sa 9 mačeva, prosto nisu bila mjesta za vas. Da li su vas neki ljudi ganjali, proganjali ili su tu dolazile osobe koje jednostavno ne želite da vidite, ili to muzika koju ne želite da slušate, karta snage, obešeni čovek, da, poziva na promjenu, nemojte to onaj vibe izađe mi iza ovore. Znači, cijela ta situacija, neka pojava žulja, ne treba da izaći tamo, nego neko mesto drugo gde možda nikada niste bili, a tu vas čeka i karta sunca, verovatno dobar provod, karta Empress, možda budete kraljica noći, kraljica noći, ne mislim na one kraljice noći, nego mislim na izdominirat ćete, jel tako? Šta iznenada može da se desi? Da se pokupite i odete odatle. Ne znam šta vas žulja. Možda biste najradije da mirujete. Negde vam je ego poljen ovog vikenda i ponos, možda će vas neko uvrediti ili reći neku reč. To može biti ako odete tamo gde vas žulja, gde vam se baš i ne ide. Tamo nemojte ni ići. Idite na drugu stranu ili sa drugim društvom ili sami, jel? Sami. Sami. Ako budete društvo, možda baš i ne bude kako treba. Karte su uvek savjeti. Ova čitanja vikend su obično za mlađe. Mlađih imam jako malo. To mislim na ljude u 20-ima. 30-ima. Ja više nisam u 30-ima. Škorpija. Ja sam u 40-ima. Bilo sam se uplašila, u stvari vidim da su divne. Škorpije ovog vikenda mogu lako da dobiju ponudu za oproštaj ili neki oproštaj ili dogovor, da li se ljubavi sa prijateljima. Ali neće prihvatiti. I da prihvatite, imate 9 štapova. Samo odbrana. Ne, ovo nije nešto, vam kažem. Previše ste zaokupljeni sad svojim nekim životom, šta god da. Možda vas neko polije piće pa vas se izvine, pa hoće da vam plati piće pa mu svijete, pa nećete hteti to. Odluke neke, nešto će vam biti ponuđeno. Da, razgovor u dvoje, možda neka izvinjenja, sve miriše na to. Iznad te situacije, šta god da bude u pitanju.
mali je to zalogaj. Vitez pentakla, može mlađa osoba. Ne, jok. I da se provedete, bit će provod samo za vas, ne očekujte sad nešto veliko. I da uđete u nešto, osoba neće biti velika. Strelac, je li tako? Ako sam slučajno imala dva za strelca, pročitajte jedno i drugo. Muzika, inspiracija, solidarnost. Strelčevima ovaj vikend miriše na dobro, može novo poznanstvo, dogovori možda oko posla, bilo šta, tako će proći vikend. Ajmo da vidimo za strelce još. Ne možemo ovoliko. Ovo je za mlađe koji izlaze, kojima se nešto i dešava. Da, mačak, izvini, mačak mi leži tu. Gađam ga kartama. Karta sunca, kraljica mačeva i 7 pehara. Ostavljate iza sebe neke loše odluke, loše ljude ovog vikenda. Svakako, možda i full paket celog svog života, informirate nešto novo, da li s nekim ili sami, ne možemo dve, ili sebe gradite, izgrađujete rad na sebi, možda pa je ovaj vikend deo toga. Ako želite seks, bit će ga. Nema neke džinovske ponude, možda s nekim iz prošlosti ili s nekim ko je stariji od vas. Ide na bolje sa kartom sunca i obešenim čovjekom, uopšte vaš život. A to na šta naletite, što su neke kao mogućnosti da uđete u nešto, to vam neće trebati. Skoncentrisani na sebe ovog vikenda i da uđete u nešto, briga će vam biti kako da zakrpite sebe, kako da zakrpite svoju kuću, skoncentrisani nekim svojim problemima, previše cenite sebe da biste ovu osobu pustili u svoj život. Ništa veliko po pitanju ljubavi ili da ćete upoznat nekog, ne znam ni ja, to su poznanstva od ovog vikenda. Ali ćete rad na sebi, na svojoj kući i na tako tome, to će vam biti odlično. Na to ste usmereni, ovo drugo vas ne zanima. Bar tako izgleda u kartama. Jarac. Date. Upoznavanje nekog novog. Jarci, izađite. Izađite ovaj vikend. Ja ne idem nigde 10 dana, neću izaći iz kuće. Rešila sam da uzem godišnji da se bavim tarotom. Proputovala sam celu Srbiju. Uzduž i popreko, neću na more. Šta je iznenada čeka jarce? Ovo ne mora biti ljubav. Ovo može biti uopšte upoznavanje nekog drugog. To što ste rekli da izađete, to je moguće. Ali većina vas neće mrdnuti nigde sa kartom tornja i 4 mača. I ako ste mislili negde nešto će se pojebat, pa nećete baš moći da idete tako lako. Ili ćete izaći pa neće biti nešto pa ćete se vratiti kući. Eto. Ne upoznajete izgleda nekog u izlasku, nego inače ste upoznali nekog ili razmišljate o tome. Da primite nekog u svoj život ili šta može biti. 4 pentakla, to se izgleda neće desiti u izlasku. Želite da sretnite nekog možda ko ne izlazi. A što se i desiti, ali ne znamo će ovog vikenda nužno. I budućnost će vam i tekako dati posla. Upoznavanje ne u izlasku, možda dopisivanje nešto. Gift. I ovdje imamo prezent.
budućnost, gift, možda će vam osoba dati poklon ili vam je kao dar sa neba, opa, neko će vam naići. I 6 štapova. Ili se od ovog vikenda pokreće, to je stvar. Meni ništa ne može, ja mislim da se desi. Na godišnjem sam, ne ulazim na Face, ništa, ni sa kim ne komuniciram, nikakve društvene mreže, ništa. Messenger imam, mislim, ne dopisujem se sa neznancima. Kaže mi u radnje, neki, kao pitao je neki za tebe. Pa rekao koji? Kaže, nije to za tebe. Rekao, nemoj mi ni govoriti. Takvi pitaju, koji nisu. Eto, Vodolije. Ne možemo 3. A i nisu neke karte. Intuicija, znanje iznutra. Poslušajte svoje osjećaje u vezi ovog vikenda. Da li otići, da li ostati. Ovo je za mlađu publiku, to da napomenem. Ne znam da li slušate ceo video. Ono što osjećate, to uradite. Ono što osjećate, one osjećaje stomaku poslušajte. Ako vam to ne ide, nemojte ići. Može lako biti pitanje reciprociteta, da li, tipa ako izlazite negdje sa prijateljima, da li su oni planili dovoljno novca ili će i ove noći biti sve na vama. Razumete? Čak može biti pitanje imetka, da li treba čuvati novčanik ili ne treba. Ako odete negdje, možda malo ispizdite. Biće tu nikakve ponude. Ovdje paš kupovaj. Znači, treba budete princeza koja će da ljubi žabu da bi eto od nje napravila princa. Mislim, to baš i ne ide tako. To se uvjerila milion puta u životu. Ako naiđete na neku prošlost, sigurno, ili nekog koga ste već sretali ili koga znate, vidjet će da ste nešto ojačali. Možete vi ući u to. Možda sretnete nekog kao za vezu, možda s nekim vikom posla, čini mi se da ih već poznajete, ili liči na situaciju koja je nekad bila, ali ništa, samo seks može pasti ovog vikenda. Vi će moći nešto još moći, ali meni lično, mislim da neće ništa ovog vikenda nešto. Šanse je milion, znači nije ovo nešto u čemu bi vi zaglavili, i ako zaglavite opet kao da nećete. Vas čeka kasnije, ako izlazite, ovo je za mlađe, ako izlazite čeka vas neka druga osoba. Možda odmah posle te prve, druga. Nije to u izlasku. U izlasku nećete naći to što tražite. Sad ćemo ribe. Ovo je kao karta Him, Divine Masculine. Božanski mišići. Da nećete nekog sresti ribe u gradu, da će vas malo potresti. Samo nam fali karta Tornjatu, vidjet ćemo. Ili ćete možda razmišljati samo o jednoj osobi, sve drugo može da padne u vodu. Karta sveta, as pentakla. Ma za drugo ste i nedodirljivi, pošto vidjet ćemo, čini mi se da vam neće biti neke ponude. Boga mi hoće. Što sam pogrešila. Onaj u koga budete gledali, Boga mi to možete smuljati itekako. Ne, izvinjavam se. Nije ovo, možda će biti da razmišljate o nekoj prošlosti, da mislite da samo on, onda da vam stvarno uleti neko na koga ćete baciti oko. I tu možete svašta nešto započeti. A da vidimo gdje dalje vode karte.
Akcije i novi počeci i to boga mi nešto vatreno, ono, on nosi štapić. Može ovo. Može ovo i tekako. Može ovo i tekako. Ne znam šta će biti, ali imat će kvalitetan vikend. Osoba možda može živjeti daleko. Ili vi. Mislim, dalje od vas. To može biti zajedno. Tako da ni moj osjećaj neće. Nije bio glupost. I evo, ne treba da ulazite u ovo. Biće to svašta nešto. Na kraju će se neko pokupiti i otići. Glasovi o tome, šta se tražilo sa njim. Daleki horizonti. To je samo seks. I šta onda na kraju opet u glavi ovo? To što sam dobro rekla na početku. Ovog niko ne može da zameni jer ovo vas neće povrediti jer imate već ovog o kome razmišljate i kome u glavi. To je to. Ajde, doviđenja.